А јас сум Светлана Коновалова, спикерица из Москве. Државам овде први пут изложбу и у ту изложбу ушли радови кои радела сам у различни периоди свог живота. Радови во шликарство уште 20 години. И со овој изложба јас сум завршавам период класичкого руског реализма, у којем радела се овие 20 години, кога студирала и после студија. И по принципу рада сам представить за русскую публику овој слики.